turbulentan period za rukometaše Šamota još uvek traje, tako blizu, tako daleko, čini se još nekoliko bodova potrebno je da bi se osigurao opstanak u ligi, kako bi se izbeglo igranje u play-outu. Naši današnji gosti Marko Ranković i Nikola Mitrović, pre svega da se osvrnemo, pred vama su ostale još tri važna kola, da se osvrnemo na prethodnu utakmicu. Jako dobro ste delovali u okršaju sa liderom na tabeli, ekipom Dinama i Pančeva. Nikola, kako je to izgledalo iz tvoje perspektive do 51. minuta, egal igra? Pa u takvim utakmicama svaki detalj odlučuje, kao što si videla. Igrali smo dobro 52 minuta, onda su usledile neke greške koje ne smeju protiv tako velike ekipe da se dozvole, opet promašili smo neke ključne šuteve, 3 sedmerta smo promašili i na kraju se odrazilo na taj poraz. Marko, ti si povređen već nekoliko kola, izostao si iz utakmica, ne možeš da pomogneš svojoj ekipi, a kako to je iz tvoje perspektive? I trener Jačimović kaže da ste vi potpuno druga ekipa kada igrate na domaćem terenu, a videlo se sad u subotu da možete i protiv najboljeg. Pa, ja sam već odsutan 2 nedelje, ne mogu da pomognem svojim igračima. Iskreno vam kažem, mnogo mi je lakše kad učestvujem dole na trenu nego kad gledam sa klupe ili sa tribine, ali šta je, tu je, to je sport i sa time moramo da se nosimo. Moje viđenje utakmice protiv Pančeva, sve je delovalo jako dobro, samo što kaže Nikola, protiv tako velike ekipe sebi bukvalno ne sme da dozvolite ni jednu jeftinu grešku, da tako kažem, što to oni znaju da iskoriste i protiv takve ekipe jako teško stići to. Dinamo je prava profesionalna ekipa, iza igrača utakmice proglašen je bivši reprezentativac Srebrni sa evropskog prvenstva, koji je takođe pohvalio vašu igru i rekao da ne bi bilo nezasluženo i da ste vi pobedili. Pa da, on čovek, svi znamo ko je, 10-11 godina igra u Bundesligu, što vi kažete reprezentativac, znači o njemu ne treba trošiti reči. Čovjek je sve video i sve je to prošao i zna tačno da li treba da pohvali ili šta već. Jako bitne utakmice su pred vama, 3 kola, ostalo je do kraja. Ono što vam sigurno znači je da 2 naredne igrate na domaćem terenu, prvi protivnik već u subotu, Kikinda, prilika da im se revanširate za poraz u prvom delu sezone. Pa mi smo, Nikola je pre nego što smo došli ovde rekao vam je da smo menjali domaćinstva. Mi smo Kikindu po meni trebali da pobedimo i gore, znači imali smo fenomenalan rezultat i nesrećan slučaj gde smo na zadnje sekundi promašili penal za nerešeno, tako da ja mislim da je tu stvar u našim rukama, da mi ako otvorimo utakmicu i ako budemo igrali kako treba i ako budemo ispoštovali dogovor iz slačionice, da se isključio samo mi pitamo i da ćemo pobediti sigurno. Nikola, što ti kažeš, nalazite se u dobrom nizu, eto da zanemarimo ovaj poraz od Dinama, a bitno je da je dobra igra pokazana u svim utakmicama u kontinuitetu. Pa, u usponu smo forme i ispostavilo se da je kad treba. Eto, dolaze nam 2 ekipe, Kikinda i Proletar, gde se direktno borimo za to 8. mesto i taj play kup što je nama i cilj, i sad moramo da pokažemo ove 2 utakmice da smo pravi i da odradimo to kako treba, što je Marko rekao, da ispoštujemo sve, tako da se nadam da će to biti sve kako treba i da ćemo uploviti zadnje kole onako mirno i u sigurnim vodama. Sigurnim vodama i odigrati taj play kup i izbaciti još par igrača, što jeste suština. A da možete, pokazali ste i u susretu sa Novim Pazarom, koga ste, on je treći plasirani, odnosno četvrto plasirani. Sad je četvrto plasirani, takođe smo, eto, železničar koji je drugi na tabeli, pokazali smo karakter, srce, ova ekipa ima to i tako da ja sam ubeđen da ćemo ostvariti ova 2 kola, uzeti maksimalan broj bodova, 4. Tako da, sve ide kako treba.
Vidimo i kada su zapisnici posle utakmica, kad se pogledaju standardni igrači Milinić, Lomić, Milićević, Živković, Radosavljević, tu se uvek pojavi neko novo lice, tako da kažemo, koje je sigurno neka priprema možda za neke naredne sezone. Pa da, tako je, malo pre sam rekao da to je cilj u taj play kup, ima da se igra 6 utakmica, što znači svakom mladom igraču i nadam se da će ovo biti tako. I naravno svaki igrač je bitan u ovih 16, tako da i svaki gol bilo kog igrača znači, naravno. Pomenuli smo to da ste potpuno druga ekipa kada igrate na domaćem terenu, podrška publike, verujem da neće izostati ni ove subote, 19 sati. Sati, da, naravno, tom prilikom da pozovem Aranđelovčane, subota, 17 sati, Kikinda, uživaću rukometu, naravno mi ćemo pružiti maksimum i naravno 2 boda da ostanu Aranđelovcu. Marko, ti nećeš učestvovati u ovoj utakmici, ali kad možemo očekivati tvoj povratak na teren? Pa vidjet ćemo još, ja se iskreno nadam da ću moći da pomognem svojim saigračima, ali vidjet ćemo do subota još. I ovom prilikom bi ja iskoristio isto da pozovem navijače da dođu u što većem broju, pošto su napolje javili ovu kišu i ovo loše vreme cijele nedelje, ja to tamo da u subotu, ako ne budu imali šta da rade pametnije po ovom vremenu, dođu u halu i da nas podrže da pobedimo zajedno. Jel nam znači dosta njihova podrška? Lepo je igrati svim igračima pred punim tribinama, kao što se videlo sad u subotu protiv Pančeva. Naš 7. igrač na terenu, što se kaže. I pokazali smo naravno da smo pored Pančeva, pored Leskovca, koji ima ogroman broj navijača, takođe pravi grad rukometa i doma. Pa jesam, što se vidi. Evo već, koliko niza godina žene i mi pružamo dobre partije i naravno da jeste Aranđelovac grad rukometa. Još jednom podsjećamo Šamut Kikinda, subota, sportsko-rekreativni centar Šumadija, 19 sati, isti termin i narednog vikenda, naredne subote, ovoga puta sa Proletarima.